U ovom videu ćemo da pričamo o terasi koju sam radio u okviru jednog stana u kome je rađena adaptacija. Kompletna adaptacija stana u braći Jerkovića, ali ja sam radio molere, ispuštene plafone i krpljenje šliceva, krečenje ove terase i restauraciju ograde. Da bi se okrečila ovakav tip terase koji skoro 40 godina nije krečeno i koji ima između ostalog to što je prometna ulica pa je jako crna terasa i zaprljana, kao što vidite siva, crna skoro, vidjet ćete na kraju koja je razlika, bela. Mora da se namaže dobra podloga, nekada mora i da se pere, ali pre svega šta treba se uraditi, treba se zaštiti. Štiti se pomoću najlona i traka, pre toga površina mora da se dobro očisti i osuši, da bi traka mogla da lepi. Sve površine koje se ne obrađuju, znači koje se ne kreče, na ovim slikama to su klima, cokla, pod od pločica dole, nova stolarija PVC i ograda staklom, moraju da budu zaštićeni i onda ste potpuno sigurni da ništa nećete isprljati i da ne morate da čistite. Kada se zaštiti, onda se stružu delovi koji su truli, koji otpadaju, pomoću špakli, šmirgli, ponekad leta i štemajza. Kad se to uradi, onda mora da se ti delovi, u stvari komplet površina i terasa, mora da se namaže podlogom. Nisam probao na ovoj terasi, ali bilo je slučajeva da sam morao da maže možda i ovde, to bilo rešenje, ali nisam ga izveo, pošto sam morao 5 puta da krećem terasu da bi doveo do savršenog belog, malte ne. Ja sam namazao podlogu koja se maže za spoljne površine, obična podloga, međutim mogao sam da namažem i grunt podlogu, možda bi bilo dobro rešenje, možda ne, međutim ova fasada koja je nanešena po 40-50 godina je fasada koja ima jako upijajuću moć i zato je među ostalog i toliko crna. Kad se namaže podloga, onda se krpi bavalitom, pošto je ovo bavalit, neka vrsta bavalita na terasi. Teško je da se iskrpi, da se ne vide sastavi i mesta krpljenja, ali dobar majstor koji ima dosta iskustva može da napravi to da se onako slabo vidi. Kad se to uradi, posle toga se kreći jedna ruka, druga ruka, u ovom slučaju, kao što sam rekao, sam namazao podlogu, posle podloge sam namazao podlogu sa bojom, pošto sam vidio da ću imati problema, i još 3 ruke sam mazao boje, fasadne boje. To je na kraju ispalo baš lepo i belo i čisto. I novo, onako izgleda kao novo, u stvari je okrečeno. Što se tiče ograde, ograda je metalna ograda, stara metalna ograda koju sam morao, znači kao i ovo, znači dobro da se zaštiti, da se poskida boja, pre se skidala boja sa nekim skidolima, čeličnim četkama, ručno i tako dalje, i to je bilo jako mučno. Sad može na brusilicu stavi kružna čelična četka i da se sa njom skine maltene do metala. Kad se to uradi, onda se maže antiros, znači to je neka vrsta zaštite za metal, da ne bi rđao, i on bi trebao da stoji 24 sata. Otprilike može i manje, ali tako predviđujem, mora se vodi računa ako je s polja, znači se vodi računa, uglavnom jesu ove ograde i kapije su s polja, da ne pada kiša, jer ako padne kiša, ništa od antirosa morate ponovo da radite. On pobeli i kad pobeli, kad se osuši, onda se suvom krpom dobro obriše svuda i onda se maže osnovna boja. Posle osnovne boje koja se maže, trebalo bi da bude uljana, ja sam uvek više za uljanu, mada je nitro dobra zbog vremena, ako sumnjate da će kiša, onda namažete nitro i posle toga ide i nitro osnovna i nitro završna. Znači maže se u 2 ruke i kad se to izmaže, onda je to neki kraj. To je to.
možete slobodno dole ispod videa da u vezi ovoga da postavljate pitanja, podpitanja i šta god mogu da pomognem, ja ću da vam dam savjet.